Gospodine Mančiću, havarija ovde u Stevanosremcu. Jeste, to je havarija, primetili smo gubitak vode. Još čim smo uključili sistem, tako da smo sad krenuli da to sve saniramo. Kao što vidite, to nije, da kažem, mali kvar, s obzirom da je cev celom deonicom koja prolazi preko puta u vrlo lošem stanju. Pretpostavljamo da je prilikom rađe, kada je rađen put i tamo je neki kabar menjan, da je napravljen levak ili dovod vode u kanal koji je namokrio izolaciju i došlo je do vrlo loše situacije, tako da cevi mora da se promene kompletna deonica od šahte do prelaska preko ulice. Srećna okolnost, ako ima sreće uopšte, da još uvek toplo, da grejna sezona nije krenula i da stanari neće negodovati. Što se toga tiče, da napomenem da je to toplo što radim 90. godine po starom sistemu sa kanalima i da je to sada na srećom jedan manji deo toplovoda, računajući kompletnu našu mrežu 11-12 km. I taj sistem koji je vrlo osetljiv na vlagu, nažalost, pokazuje se i kao tehnički nepovoljno. Nadam se da će da bude prilike i da se i taj deo, znači toplovodne mreže, u dogledno vreme zameni i da dođemo u situaciju kad možemo se pohvalimo, jer ovaj sistem sa prezirnica ima je daleko sigurniji i efikasniji u svemu. Imate li adekvatne cevi da zamenite? Imamo mi na lageru nešto cevi koje čuvamo upravo za takve situacije, znajući koje su nam bolna mesta u gradu, tako da odvajamo te cevi spremne za neku intervenciju. Molimo, što kaže ono, da ne dođe do intervencije. Uglavnom i te havarije se dešavaju baš na početku grejne sezone, kada je preko leta cev nije bila u funkciji, kada dođe do toplotne dilatacije, onda se pokazuju ta osetljiva mesta, kao što je ovdje, što možete da snimite i vidite, vrlo rizičnim i, nažalost, dešavaju se ovakve situacije. Kad ste počeli da radite? Mi smo počeli da radimo jutros. Što se toga tiče, najveći je problem ustanoviti mesto, znači lokaciju. Kad ste to našli? To smo našli jutros. Ovo vreme ne dozvoljava da mi sa nekim kamerama, što postoji mogućnost, identifikujemo curenje vode, s obzirom da su vremenski uslovi takvi. To je moguće u zimskom periodu kada je velika razlika u temperaturi. Kad će biti gotovi radovi? Radove očekujem da završimo sutra do kraja dana. To su vaši radnici i radnici? To su naši radnici, angažovani su i naši monteri, s obzirom da tu u pitanju elektrovarenje, vidjet ćemo, ja sam već zatražio pomoć jednog atestiranog varioca, jer je u pitanju prelaz preko puta, to su najosjetljivija mesta koja po pravilu ne bi trebao ostavljati rizično. Dakle, i obaveštenje ljudima da ne koriste ovu ulicu za saobraćaj, to su ulice Stevana Sremca. Ovako, ne samo obaveštenje, ja sam dobio rešenje iz opštine, odnosno mi reagovali, uputili zahtev saobraćajnoj inspekciji, tako da smo dobili rešenje i odobrenje da se izvode ovi radovi. Golava Tolsta i Stevana Sremca. Kad očekujete, rekao ste da sve bude gotovo? Očekujem da bude gotovo, ako se nešto nepredviđeno ne desi. Mi ćemo nastaviti otkopavanje do šahte sada u popodnevnim časovima. Sutra u 7 sata dolaze ekipe da krenu sa varenjem. Očekujem do kraja sutrašnjeg dana da to bude rešeno.